Ma ne tako. Što bi ja da imao rozu? Pa kao da malo se ukupimo. Ono tu i tu. Jeste se lepo razbudili? Čovječe, nisam nikad ovako lepo spavao. Ako si gledao dok sam spavao, probudio sam se pre nego što ste nas probudili. More da je to zato što je Soraja sada pored tebe. Pa zato. Pa može, ili zato što sam spavao na čokoladi. Ili pored čokolade. Ne znamo. Kakva je atmosfera od jutros? Super. Imate novu ukućanku. Kakve su reakcije? Pa sinoć su bile horor reakcije nekih ukućana. Pomešane su reakcije. Mi smo puno pričali, ima malo neki onaj stav, znaš, pa ćemo vidjeti kako će biti, ali Boban je baš puno voli i ne mislim da on voli ljude koji su mentori, znaš. Ali vidjet ćemo. Jutro si već manje onako nego juče, pa ćemo vidjeti. Soraja, kako tebi izgleda Vendi? Pa okej. Ako ima pravo ime. Pa valjda to. Pa kako može zove Vendi, ne izmišljaj bilo. Vesna Vukilić Vendi. A Vesna? Zato su izbacili jednu Vesnu, došla druga. Da. Koja vam je simpatičnija? Od koga? Vesna koja je izašla ili Vesna koja je ušla? Pa ovako za Blico, za jedno već ne možemo da kažemo. Pa da. Ali od naše Vesna je bila izuzetna žena. A ova je drugčija. Plava, crna, sve su opozit. Ma da, drugačije su malo. A izgleda i ova skroz luda, pa će sigurno biti interesantna. I ova naša Vesna isto je bila skroz luda. Ali vidjet ćemo. Kome je nekako najviše zasmetalo kada je Vendi ušla? Ili ko je imao neku najčudniju reakciju? Pa vidjeli ste. Pa reći ćeš, trebam reći. Osim Vesne koja ima onaj prošlost s njom na sudu, pa Maja Čeć, ona je pobjegla skroz. Da. Čim je ova ušla, ona je pobjegla. Čim se ova... Ona je rekla da, ona je nju pitala, s tobom ću se pozdraviti, ali ako obećaš da ćeš da bežiš. Da. I ona je rekla gdje da bežim, pa ona je rekla tamo do Zlatnih vrata. I... Kako ste zapamtila? Pa bila je pored mene. I? Vidjet ćemo ko će da beži na kraju. Bežio. Govore Maja kao, vidjet ćete... Da, eto, Maja se ne čuje od jutros, stvarno. Da, čuti. I Maja kao... Vidjet ćemo šta će biti, ali... Rekla je kao, vi ćete, ona će svi ćete da je mrzite, A vidjet ćemo. Ali Maja u isto vreme mi je već svi ne gotivimo onda. Iako sam tu reći naša iz dubine mozga. Ne gotivimo. Koliko si inteligentan. Joj, sad sam se baš gotivim. Znači, vidjet ćemo. A i Maja je izuzetan mental onda. Šta drugo da kažem. Ne verujem šta ona veruje i šta ona misli. Znači, možda čim ona misli da je ona to najveći... Ko? Pa, Maja misli da je Wendy i govori da je veliki mentor i da može Wendy sve surupotno čim Maja... Pa, znači, rekao sam ti. A više, Maja je bezobrazna i ružna. To je rekla i za vas isto, pa niste. Pa sigurno da nisam. Soraja, kakav je odnos sada tvoj i Majin? Pa korektan. A to je dobro pitanje. Korektan. Pa nikad ne pričaju jedna drugom. Što nikad ne pričaš njom? Pa dobro, ja sam ti rekla. Ja sam Maju prihvatila takvu kakvo jeste, da imamo taj korektan odnos, ali ja imam tako mlađe društvo i bolje se razumijem sa mlađim ljudima. Maja je malo ozbiljnija i više onako voli te priče po tenzijom, a ja volim rasterećene priče, pa zato ne komuniciramo sad nešto mnogo. A Žarko, kako iz tvog ugla izgleda Sorajin i Majin odnos? Ovi uopšte nema nikakav odnos, nikad nisu ni pričale, čovječe. Nisu možda ni hleb nikad razmenjaju jedna drugom. Pa ne znam, nikad ne pričaju, znači. Jedino što ja njoj pričam s Raju od Maja, što se svađam s Majom. A nikad s Rajom si pričala ti stvarno s nekim? Ne. Nikad, znači. Kakavo sa Majom. Kad si došla, šta si joj rekao? Daj mi hleb, daj mi kečap. S kojom Majom? Sa Majom, čekaj, je pričala Maja Nikolić. Da. Da, i dalje pričamo o Maji Nikolić. Nisi nikad pričala s njom kad si došla skoro? Pa dobro, progovorimo ovo sve što ovako, normalno. Ona je samo rekla da Maja smrdi dok se budi. To si joj rekla juče. Šta? Soraja. Izmišlja, pa vidiš da se smeje. Kako lažeš?
Ne laži, pa sve se snima, veliki brate. Molim te, nađi taj snimak, ajde. Žarko, šta li je tek rekla za tebe? Pa ja to Sada nikad se ne bi budi rekla. pored- Ja i ne znam šta je rekla za mene. Veliki brate, ja to nikad ne bi rekla jer bar ti znaš da to nije moj način izražavanja. Joj, samo psuješ svaki dan kad zaspimo na šapiću namjerno Da, neće. da. Joj, vidiš da Da. Gavrana izabrala kao životinju ljubimca. Pa zato što sam ja nežna i sad on malo da mi doda tog crnila što vi imate, a ja nemam prirodno. Veliki brat vidi da vas dvoje baš uživate zajedno Da, i to je baš lepo. jeste. Veliki brate, je li tako da on Nekako podsjeća na se i Horvata? Žarko smirio od kada je Soraja ušla. Kako sam se smirio, ja malo... Još sam bio umoran, nisam pričao. Sad sam pun snage, a nisam se smirio, još uvijek se svađam svaki put. Kad nešto treba, ja se svađam. Soraja, šta ti misliš o Žarkovom ponašanju? Čekaj, to je tvoj brat ili ti? Ja bre, joj, nisi vidio sad, sigurno si... Pa pitao Žarko kao u trećem rodu. Pa on se ovako meni super ponaša i lep i pristojan i onako kad on to priča ti je slatko. Samo što on tako sinoć kad je repertoar reći, ja ne znam odakle ih je izvukao, bolje priča srpski od nas, čini mi se kad je bio u sobi sinoć sa Majom. I pričao je kao navijen. Ali on je rekao da to hoće i to je to, da je njegov izbor. Ja ne mogu da ga prevaspitam jer mene ne sluša. Šalim se, pa nije, simpatično je to što on priča, on je bio pristojan, stvarno. Ali sa nekim ljudima ne može drugačije i onda je to jedini način. Soraja, Sara se ponaša kao da je gladna. Ići gladan, ljubim. Sad ćemo da jedemo. Kako znaš da je pričao o njemu? Pa Sara, kaže, se ponaša kao... Ne, Soraja, sada ponašaš se kao da si gladan. Joj, Bože. Gladna. Moj, prevedi mu. Šta si rekao? Sara se... Prevedi mu. Kako neka si veštica tako? Da, prevedi mu. Dobro, nema veze, šta nas boji dupe veštačke ptice, čovječe. Pa moraš da ukapiraš šta je rekao. Rekao je Soraja, sada izgleda... Rekao je Soraja, Sara izgleda kao da je gladna, jer smo njoj dali ime Sara. Razumio sam sada, izgledaš Dobro, kao da si gladna. Bravo, Žarko, bravo. Bravo. Ukapirao si. Šta je još zanimljivo ima u kući što bi podelili sa velikim bratom? Smo mi tvoji neki špijuni, veliki brate. Jesmo, špionirali smo. Špijuni uvek zadnji umru. Zanimljivo, vidiš, svađaju se, mire Svi se se. svađaju. Ko se miri? Pa Aneta i Cindy su se pomirile. Kad? Sinoć. Nisu baš. Sedele su zajedno na koferu, Joj, pričale to i pomirenje. ovako kao... Pa pomirenje. Svašta se dogodilo. Cindy je tela da ode, sad ne odlazi. Ava je plakala zbog Uroša, jadno ono. A šta su, oni su se svađali? Ne znam nešto je rekao, a ne znam što je rekao. Maja je beži od Wendy. Maja beži po kući od Wendy. Milić je šuško celu noć, Aneta se posvađala s njim. Jao, da. Milić je rekao da napusti sobu. Ako joj smeta i da napusti kuću. I to je to za jedno večer, čovječe, što se desilo. Čekaj, još se nešto desilo. Vesna je otišla, Da? druga Vesna je došla. Ja ću sad da zovem Vesnu. Pa Vesna. Vesnu da zovem. Da. Možda zato i ona nije... Možda je lakše da je zove Vesna. A ne Vendi. Dakle, to je izmisleno, čovječe. Vendija. To kao ti, Soraja. Dakle, to ime u Srbiji. Ko je? Pa Soraja. Pa to je moje ime. Pa znam, Ovo je nadimak. čudno se nazove tako. Koga bi se zvao ovdje Žak i da mi je tata nazvao tako u Srbiji. Kako? Žak. Žak. Soraja, Molim. kako si dobila ime? Da, kako si dobila ime? Pa moja mama... Po španjskoj seriji. Da, tad nisu postojala, ja mislim. Moja mama je tu voljela tu irsku princezu, posljednju irsku princezu, Soraju. I onda mi je po njoj dala ime. Eto, Žarko, dobio si objašnjenje i ti, a i veliki brat. Da, Pa evo, da. ukucaj na Google, veliki brat, i vidiš. A ja sam dobio ime Žarko, to što je mama sanjala da nas nazove Žarko i Željko. A u isto vreme...